Nastavljamo dalje. Pored dojava o bombama u školama i drugim institucijama, jutros je jedna dojava stigla i na mail adresu gradskog saobraćajnog preduzeća. U mailu je navedeno da je u skoro svako vozilo postavljena eksplozivna naprava. Slučaj je prijavljen policiji i reagovaće u skladu sa zakonom. To je potvrdio i predsednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić. On se danas obratio i učesnicima 51. skupštine stalne konferencije gradova i opština, ukazujući na važnost posla koji obavljaju čelnici lokalnih samouprava, reagujući na svakodnevne izazove. Sa kojim izazovima se on suočava ovih dana, to pitamo gospodina Šapića. On je gost današnjeg popodneva. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste gost popodneva. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Pa ajde da počnemo od ovog najaktuelnijeg, dojava o bombama u vozilima gradskog prevoza. I ja rekoh šta ste vi jutros, odmah nakon što se pojavila ta vest, izjavili. I koje su najnovije informacije? Pa rekao sam još par rečenica sam izgovorio također da mislim da je ovo velika sramota, jer je potpuno jasno da se ovo radi, ne znam sa tačno koje adrese, političke adrese, ali apsolutno sigurno politička adresa, u želji da se unese neka panika i nesigurnost i nemir u građane Beograda. To se nikad nije radilo. Čak i u ono vreme kad su prijavljivali, u jednom momentu, sećate se, mislim kad je počeo rat u Ukrajini, pa se onda... U školama se prijavljivalo, po domovima zdravlja, ali znate, u javnom prevozu to se nikad nije dešao. Sledeće je šta? Da kažu da je u svakom žbunu na ulici bomba, pa da onda ljudi ne smiju ni da izađu na ulicu ili da imaju strah da izađu na ulicu svog grada. Naravno da smo odmah reagovali, prijavili smo Ministarstvo unutrašnjih poslova, oni su reagovali u skladu sa zakonom, sproveli neke mere i to sada više u to ne želim da ulazim, jer to sad već stručna stvar, ali želeo sam ovog danas da poručim Beograđanima da ne treba da brinu, da je apsolutno jasno koji je cilj bio ove dezinformacije, to jest pretnje, a ja sam duboko ubeđen da je dezinformacija, i da... Eto, se nadam da kad prođu ti kakvi god prokleti izbori, pošto kako se izbori približavaju, tako kampanja ne da je sve prljavije i prljavije, nego prelaze se sve granice. Mi ipak treba da nastavimo da živimo u ovom gradu i ovom zemlji jedni sa drugima, bez obzira koji rezultat tih izbora bio. I zato apsolutno mislim da moramo da povedemo računa da nije vredno urušavati rođeno i sopstveno društvo, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadate i za koga verujete da je sutra najbolji. U skladu sa tim se zaista trudim da se ponašam maksimalno i da ne koristim sve stvari u političke svrhe, a ovo je apsolutno jasno da je pokušaj neke destabilizacije nas koji u ovom momentu vodimo u Beograd, ali dobro, preživjet ćemo i to i mislim da ljudi ipak ne treba da brinu i da treba da nastavimo dalje. Zato smo i sa tom vešću počeli ovaj razgovor. Jako je važno da nema panike među ljudima i da nema razloga za zabrinutost. Danas ste se obratili učesnicima 51. skupštine stalne konferencije gradova i opština i ovo je između ostalog jedan od izazova. Kako reagovati u ovakvim situacijama i za jednu opštinu i za jedan grad? Koja je vaša glavna poruka bila? Ja sam im danas rekao, prvo sam rekao, stvarno se već drugu ili treću godinu za redom sam tu i kad god imam priliku da budem s ljudima koji se bave lokalnom samoupravom, trudim se da se zaista tu i nađem. Zašto? Iz prostog razloga, prvo što sam taj posao radim 14. godinu. Preko 10 godina sam vodio najmnogoljudniju opštinu u Srbiji i jako dobro znam koliko je posao predsjednika opštine ili gradonačelnika odgovoran pre svega, a onda izazovan i nepredvidiv. Znate, vi kada ste na nivou nekog ministarstva i bez obzira na koje pozicije ministra, državnog sekretara, ministarstvo vam je kao jedna vrsta broda velikog tankera koji ide nekim svojim putem, ali nema tu naglih pokreta, nema tu naglih skretanja. Čak i zakone koje donosite, oni dok se donesu, pa dok postanu pravosnažni, pa počne se primenjuju. To je prosto jedan proces gde vi imate vremena i za reakciju. Kada vodite jednu opštinu ili grad, to je kao da vozite formulu. Na dnevnom nivou stalno izleću neplanirane situacije. Ja sam napustio danas taj skup, baš zbog toga da bi video, prosto da vidim šta se dešava. Svakodnevno, što je veći grad, što je veća koncentracija ljudi, to su vam nepredvidivije situacije. Na kraju krajeva vi se bavite Beogradom, vaša televizija, pa zna u toku dana
jedan dvomilijonski grad, šta sve, u stvari nikad ni ne znate šta sve može da se desi. Do kraja, da, ne možemo da... I zato mislim da se možda nekada ocenjuje važnost tih ljudi koji vode naše gradove i opštine po Srbiji, jer apsolutno sam siguran da je to operativno najteži, najkompleksniji, najkomplikovaniji posao i zato sam danas, eto, pozdravio kao, da kažemo, domaćin grada gde se održava sednica stalne konferencije gradova, skupština u stvari izborna, i da jednostavno svako od nas treba da nastavi na najbolji i najbolji mogući način da služi svojim građanima, jer za to je na kraju kraja izabrana, ali da eto, i ne zaboravimo zaista objektivne okolnosti i težinu bavljanja tim svakodnevnim poslom, gde bukvalno iz dana u dan i sata u sat vi ne znate šta može se desiti na ulicama vašeg grada. Šta vama teško pada ovih dana? Pa, znate šta, meni su sad ovo... Možda sam malo umoran od izbornih kampanja. Čini mi se da su mi ovo 7. izbori u 10 godina. Skoro na svaki godinu i po dana su izbori. Pre nego što sam postao gradonačelnik, nisam još ni izabran praktično za gradonačelnika, krenulo se maše s tim novim izborima. Čitav ovaj mandat od godinu nešto dana, svaki dan se mahalo novim izborima. Nije lako da kada vam neko sve vreme preti sa svih strana novim izborima, da se ponašate kao da je sve u redu i da vodite grad na jedan odgovoran način, da donosite strateške odluke, dugoročne odluke, ispravne odluke i prave odluke i onda na kraju krajeva da uspete da ih sprovedete, jer ja ne mogu sam to sprovedeti. Trebaju neki ljudi koji takođe slušaju pa da će biti, šta će biti, da će on ostati, da će se desiti promjena, da li neće. Nije to bilo lako i zato me poprilično, moram da priznam, iscrpela ova godina nešto dana, jer nije bilo mira nijednog trenutka, a ja nisam teo da se povučem, nisam teo da odustanem, nisam teo da nijednog trenutka ustuknem pred nijednim problemom. Prvo, nisam čovjek baš koji se tako lako povlači. Ja ako se povlačim, to znači da sam se za stalno sklonio. A dokle god sam tu, dotle sam spreman na svaku vrstu borbe, naročito za ono za što verujem da je ispravno. I mislim da smo ove godine puno važnih odluka doneli, najviše socijalnih mera. Nikada u posljednjih 30 godina nije donešeno u ovako kratkom periodu ovoliko važnih socijalnih odluka i mera. Da. I... ne bih ni jednu, pitali su me vaše kolege, da li bih nešto promenio. Ne bih promenio ni jednu odluku, ali bukvalno ni jednu koju sam donao u posljednjih godina nešto dana. Da li bih negde promenio metodologiju, mehanizam sprovođenja? Bi, jer sam se umeđu vremenu upoznao i sa nekim ljudima, njihovim kapacitetima, pa bi možda na neki drugi način nešto krenuo da sprovodim. Ali ni jednu odluku ne bih promenio i siguran sam, time ću završim, da u budućnosti, bez obzira da li ću ja ili neko drugi voditi Beograd, da neće hteti, a onda ni smeti da promeni nijednu odluku koja je doneta, jer bi izazvao gnev, siguran sam, svih Beograđana. Da. Kada govorimo o upravo tim odlukama koje ste sproveli, evo baš juče, koji put zapravo za redom se dodeljuju vaučeri u vrednosti od 6.000 dinara? Pa ja dodeljujem treći put, a grad Beograd drugi. Jer ja sam jedno dodeljivo kao predsjednik opštine Novi Beograd. I juče je počela prijava, isti uslovi, isto sve kao i prethodnih godina. Ima jedina stvar koja je različita, to je što smo uspeli da proširimo asortiman robe ovoga puta. Ubacili smo i dečju opremu, i bebi opremu, i igračke. To u prošloj turi nismo imali. Preko 100 radnji u gradu. Možda i 200 čak sad više. Ne znam na pamet, nemojte mi zamerite. Vrednost vaučera je 6.000 dinara. Dobija ga svako maloletno lice, svako dete od 0 do 19 godina. Znači čak i punoletni koji završavaju četvrti razred srednje škole. Dobijaju svi zaposleni u obrazovnom sektoru, vrtićima, predškolskim ustanovama, školama, ne znači samo nastavnici, vaspitači ili profesori, već i prateće osoblje, kuvarice, čistačice, spremačice, znači svi oni koji rade sa našim decom. Čini mi se da je prošle godine podeljeno oko 380.000 vouchera. Naravno, to ne možemo tačno da znamo, jer uvek su te cifre variraju. Dobit će i deca koji ne idu u vrtiće, jer ovo delimo preko vrtića i škola, što privatnih, što državnih. Koji ne idu u vrtiće mogu da se jave na svojoj opštini, da donesu ili zdravstvenu knjižicu ili izvod iz matične knjige rođenih svog deteta i dobijaju to. Znači, jedna žena koja recimo radi u obrazovnom sektoru, ukoliko je majka troje dece, a nema veze nastavnica ili vaspitačica, ima troje dece, dobit će voucher u vrednosti od 24.000 dinara. I moći će da ih potroši za svako dete i za sebe. Moći će da ih potroši od jučerašnjeg dana do 1. marta. Mi očekujemo da će škole do kraja nedelje sve da dobiju, a onda već u sljedeći par dana svojim sistemima da podele
svim roditeljima, to je s deci. Da. Malo čas ste i delom odgovorili na moje naredno pitanje kada sam vas pitala šta vam teško pada. I nedavno ste izjavili da upravo te obećane socijalne mere već daju rezultate, a da niko u njih nije verovao. Nije verovao u mere ili u vas? Šta mislite? Pa ja mislim da nije verovao ni u mere, ni u mene, ni u kapacitet i moj i ove gradske uprave da ih sprovede, da nađe novac. I uzmite u obzir da samo što se socijalnih mera tiče, mi smo preko 100 miliona eura obezbedili ove godine. To mi je novac iz budžeta koji je postoji iz prošle. Objektivno budžeta koji je sigurno za 10% manji, ako ne i više, u odnosu na prošlogodišnji zbog realne inflacije, kolika je bila zvanično 8-9%, jer inflacija koja pogađa svakog od nas i više, koja pogađa svakog od nas, pogađa i gradsku upravu, pogađa sve. Znači, mi smo imali daleko objektivno manje pare nego prošle godine. Obezbedili smo novca za preko 100 miliona eura raznih socijalnih mera, a ništa nije nedostajalo. Niste čuli da neko u gradu nije dobio platu, niste čuli da nešto nije urađeno. I sad je potpuno logično pitanje kako ste uspeli to. Vi ste i sami rekli da sa istim budžetom, ali racionalizacijom i novim prioritetima doneli smo hrabre odluke. Za koju je najviše hrabrosti trebalo? Pa za ove najskuplje. Za, recimo, vrtiće koji će nas doći 60 miliona eura. Za udžbenike koji su blizu 20 miliona eura. Za i ove vaučere koji su 17-18 miliona eura svake godine. Za pojeftinjenje javnog prevoza. Za izbacivanje Bus Plusa iz čitavog sistema gde niko nije smeo da pomisli jer su oni ubedili ljude da su nas zavezali kao čvor i da to niko ne sme na njih da krene. Za to je trebala ozbiljna hrabra. Za menjanje potpunog sistema javnog prevoza. I smo uzeli sistem iz ruku privatnika, vratili ga u ruke grada koji 15 godina njime nije rukovodio. Promenili potpuno sistem naplate karata, uveli duplo jeftiniju kartu i došli do toga da još malo nam fali da dođemo na istu količinu novca koliko su oni naplaćivali sa duplo manjom kartom. Sad vi uzmete obzir koliko veći broj ljudi danas plaća kartu. Kada smo došli skoro na isti nivo. Zašto? Zato što, pa znate šta, ljudi nisu verovali, zato što ljudi obično ne veruju. Ono što je zanimljivo, ja sam još 14. godina sam u poslu. Izlazio sam na troje ili četvore izbora samostalno, mojim imenom i prezimenom. I ako ljudi i dalje misle da ja samo imam sreće, onda ove su u velikoj zabludi. Znate, za neke stvari mora da imate određeno znanje, da ovladate veštinom. Baviti se lokalnom samoupravom je takođe i veština, iskustvo. Znači, 14 godina samo da sadite sreće. Pa hrabrost je nešto što je sastavni deo karaktera, ali džaba hrabrost, mogu ja da budem hrabar koliko hoću ukoliko ne znam zbog čega sam hrabar i šta radim. Nije poenta. Hrabrost je nešto što mora da vam podupre spremnost na neke stvari da ih uradite, ali morate da znate kako. I ja sam znao da ću u ovome uspeti. Nisam znao kada i koliko će mi vremena trebati, jer nisam ni znao s čim ću se suočiti u gradu. Morate da znate, u momentu kad sam došao na čelo grada, nisam imao pre toga nikakav uvid ni u šta. Ja sam bukvalno prvi put ušao u kancelariju onog dana kad sam izabran za gradonačelnika, to je sutradan. Nikakav uvid ni u šta nisam imao pre toga. Da vam ne pričam kako sam zatekao, koje stanje i objekta. Pričali ste o tome i više puta javno. Pričao sam o tome da se na to više ne vraćao. Hoću da vam kažem, nisam znao koliko će mi trebati vremena za neke stvari, ali sam potpuno bio siguran da ću izdržati i da ću uspeti. Kao što sam i sada siguran da ukoliko budem dobio priliku, a ide ćemo za nešto više od dve nedelje, i dobijem priliku da 4 godine u normalnim okolnostima, koliko toliko vodim ovaj grad, da Beograd apsolutno za 4 godine neće biti isti grad kakav je danas. U sve stvari koje i nemaju toliko veze sa mnom kao što su nacionalni projekti, kao što su kapitalni republički projekti u kojima mi učestvujemo, ali nismo presudni. Objektivno, metro je kapital nacionalni projekat. Bez grada ne može da se sprovede, ali reći kako je to zasluga gradonačelnika nije fair. Expo, nacionalni stadion, znači sve te stvari, obilaznica, nije fair reći da bez grada ne bi mogla da se sprovede. Ne, grad je bio taj koji je bio sastavni deo toga. Znači, to su kapitalne stvari, ali znate, ima tu i puno stvari koje će unutar grada da se rade. Recimo, saobraćajna, evo, za neki dan potpisala je vlada, na kraju sam uspeo, eto, svojom upornošću da nateram vladu Republike Srbije da potpiše ugovor za tunel ispod Ekonomskog fakulteta, koji je bio negde u nekom planiran jednog dana, ali je most bio prioritet. Ja sam rekao, nema mosta bez tunela, jer je to zajednički projekat. Znači, kada pređete Savski most, koji je sad stari, a sutra novi, ukoliko ne možete da uđete u tunel i da izađete potpuno na drugi deo grada, tamo kod Pančevca, i da spojimo dva najdalja dela grada,
most koji svakako treba se uradi neće imati svoju punu svrhu. Vlada je potpisala ugovor, finansirat će to, grad Beograd će biti investitor kroz direkciju. Na primjer, to će biti... To je već doneta odluka. To je donuta odluka, obezbeđeno je finansiranje, završava se projekat tunela. Mi čekamo da projekat tunela stigne projekat mosta i da vidimo kada će da se počne sa radovima. To će verovatno biti najveći saobraćajni projekat za grad Beograd. Kažu da će da rastereti po nekim procenama tih ljudi koji se time bave 14% gužve u centru grada, a 12% zagađenje jer će sve ići ispod zemlje. Naprimer, sad sam dao jedan primjer, a ima ih na desetine stvari koje planiramo da uradimo u gradu sljedeće 4 godine. Da. Kada govorimo, da se vratimo na gradski prevoz, rekli ste da je već 6 mjeseci kako je sprovedena nov način naplate javnog prevoza i jesu zaista pozitivni rezultati i komentari pre svega građana. Nov način, SMS, šta kažu kontrolori? Jesu li se građani navikli? Nije samo naplata. Ima tu dosta drugih stvari. Prvo, ubacili smo 100 novih autobusa. Sad raspisujemo za novih 300 autobusa. Jeste videli juče ovaj autobus kod Mašinskog fakulteta? Jeste, imam 15 godina autobus. Da. Zato i kupujemo 300 novih. Eto, baš zbog toga da nam se to ne bi dešavalo. Baš zbog toga. Eto, to vam je najbolji primer zašto hoćemo kupiti 300 novih autobusa kada neko kaže, a što kupuješ autobuse, skupo je. Pa nije skupo. Kada sprovodiš stvari koje treba da podignu kvalitet svakodnevnog života. Znači, 300 novih autobusa. Ići ćemo vratno na 50 novih tramvaja. Trebalo je 25. U nekom dogovoru sa Vladom Republike Srbije grad ne može da izvede to sam. Ići ćemo na 50. Znate šta je 50 tramvaja? Ukupno imate 130 tramvaja. Znači 50 tramvaja menjaju vam potpuno sliku grada. Evo vidite, ne znam da ste primetili na stanicama nove table koje se postavljaju informativne. Videla sam u Požeškoj ulici da postavljaju. Ako Bog da, do kraja nedelje će biti postavljen tih nekih 600-700 tabli. U toku sledeće još 200-300 u toj prvom vremenskom intervalu nam ideja 1000 tabli da postavimo, gde će prvi put na ulicama grada Beograda da imate kao na aerodromu informaciju gde se nalazi autobus, koliko stanica od vas, pa koliko minuta. Je li to moguće sa ovim našim? To apsolutno zavisi i od svakog... Moguće, zato što ovu sertifikaciju koju ste videli, što stoji na zadnjem... zalepljeno na zadnjim vratima, ili već gde je autobusa, gde piše sertifikacija. Šta to znači? To znači prvo da je proveren svaki GPS uređaj. Jer mnogi znaju da ispadnu, nisu dobro pričvršćeni. Mi svakodnevno proveravamo vozače. GPS uređaj nije važeći ukoliko vozač se ne prijavi svako jutro kad kreće. Prosto ljudi ne znaju kako to funkcioniše. Vršimo pritisak sa svih strana. Pre 2 dana sam bio u našem komandnom centru koji nadgleda. Uložili smo velika sredstva da bi ga opremili najmodernijom opremom. Povećali, duplirali broj ljudi koji vrši nadzor na njima. Kontrolore koji kontrolišu građane, još veći broj kontrolora kontroliše privatnike i naše vozače u GSP ujutru kad kreću, da li je autobus čist, da li klima, naročito leti, radi. Sad u taj standardizaciju, to je kroz sertifikaciju, uvodimo da mora svako da ima zvučnik, zbog slepih i slabovidih, da bi se čulo koja je gde stanica. Znači, taj sistem sada implementiramo. Da svako mora da ima i onu LED traku, to jest da digitalno da vam ispisuje na kojoj stanici se nalazite. GPS uređaj, imat ćemo dupli GPS sistem. Znači, ako jedan iz bilo kog razloga se nije prijavi, da možemo u svakom momentu znamo gde se nalazi vozilo. Ubacili smo u vozila, ako ste primetili, da možete platiti kreditnom karticom, ali ne samo Mastercardom, nego bilo kojom drugom. Uveli smo prvi put da na trafikama možete kupiti papirnu kartu. Toga nije bilo, pre ste imali samo dopunu. Pa ste se onda validirali, ukinuli one validatore, ukinuli ulazak na prednje i na zadnje vrata. E sad, da li je još uvek... Pojednostavljeno je, zavisno. Da li je još uvek... Pa nas zovu gradovi iz Evrope, pitaju nas za naš SMS sistem, hoće da ga implementiraju kod sebe, pošto nisu verovali da će da radi. Nama je preko 90% karata se plaća SMS, ili 80% je preko papirnih karata. Ne računam ove koji imaju pretplatne karte na mesečnom nivou. A i oni dobiju SMS. Nekada vam je firma davala one kao dopunu, sad vam samo pošalju poruku. I od tog momenta je važeća karta i vas kad zaustavi neko vam pokaže. Šta hoću da vam kažem? Potrebno je vreme. Ja sam duboko uveren da ćemo mi za 2-3 godine potpuno oporaviti naš vozni park, pre svega, da ćemo uvesti red u saobraćaj. Mi ne možemo da utičemo. Kažu ljudi, za redom smo videli 3 autobusa, a onda posle 15 minuta nema. Mi ne možemo da utičemo kad se stvori gužva u saobraćaju. I jedan autobus stane, i onda ga druga dva stignu. I zato je taj metro ključan.
Jer dok metro ne postane primarni deo našeg javnog prevoza, ne možemo. Beograd je toliko narastao, porastao, toliko se omasovilo broj automobila da više ne može, naše ulice to ne mogu da izdrži. Da, i to je zaista evidentno, posebno u poslednje 2-3 godine. Znam po parkingu koji je zapravo nemoguće pronaći u užem barem delu grada. Rekli smo i vi, malo čas si spomenuli vrtiće, od 1. septembra besplatni državni vrtići, a mnoge je obradovala i zapravo to povećanje subvencije na 33.000 dinara. I bilo je polemike sada među privatnim vrtićima kako će to biti uplaćivano. Da li će od 1. decembra to biti na račun roditelja ili na račun privatnih vrtića? Pa šta ako se bude kasnilo? Pa ako kasnite uplatu privatnom vrtiću, da li će onda taj privatan vrtić da obustavi rad? Šta vi kažete? Znate šta, isto su bile, apsolutno, pošto se ti izbori su već bili najavljeni, to je sve bilo u sklopu te kampanje. Toliko dezinformacija, toliko... Ja kad pitam ljuda, ko vam je rekao takve stvari? Oni kažu, čuli smo. Ja kažem, a gde ste čuli? Pa čuli smo. Znači, svi su bili obavešteni. I jedina istina je ono što sam nekoliko puta ponovio, ono što su dobili na papiru i ono što se na kraju krajeva sada sprovodi. To je prvo da smo obezbedili besplatno za sve državne vrtiće, to ste sami rekli od 1. septembra. Svako ko ide u državni vrtić više ne mora da doplaćuje tih 5.600 dinara koliko je doplaćivo ranije. To je prva stvar. I to je najveći broj dece, preko 60.000 dece idu u državne vrtiće. Ove 23.000 dece, 25.000 koliko idu u privatne, smo povećali subvenciju sa 28 na 33.000. 8 ili 9 godina ona nije bila povećavana. I objektivno smo sa time zaista došli na neku realnost, jer nije moglo više za 28.000 dinara, objektivni i privatni vrtić nije mogao i počeli su dizati cene i zbog ove inflacije i zbog svega. To je prva stvar. Druga stvar koju smo odluku doneli, do sada su subvencije dobijali roditelji. I to je roditelj dobio u jednom terminu, a vrtiću je uplaćivo u drugom. I onda znate, kad vi danas platite vrtić, a za 10 dana dobijete pare, ili nekad se čak i kasnilo po mesec dana, a nemate baš utisak da vam je neko dao pare za vrtić, pošto ovo platite vrtić, a ovo tamo ode na neki račun. I čekate. I onda šta smo uradili? Prvo smo doneli odluku da naravno ko želi, vrtić koji želi, da sa roditeljima napravi dogovor i da direktno novac uplaćujemo vrtiću, 33.000 dinara. Pored toga, šta smo promenili? Ni malo nebitnu stvar. Do sada, ukoliko u privatni vrtić ne biste došli, to je dete kad ne bi došlo, samo bi 50% za taj dan dobijalo subvencije. Smo rekli, ali vrtić i taj dan mora da obezbedi grejanje, mora da obezbedi vaspitačicu, mora da obezbedi hranu, jer on ne zna da će dete se razboli. Prosto nije fair. Pa smo i to potpuno ukinuli. To vam je 10 miliona eura na godišnjem nivou grad od toga. To jest manje je plaćao zbog toga. Sada mora da plati još 10 miliona eura. Znači, sada privatni vrtić, kad vam se upiše dete u privatni vrtić, jedino što imate obavezu, da svakog meseca popunite naš formular, da potvrdite da je dete upisano u vaš vrtić i da i dalje ide tog meseca. To je sve. Svakog meseca. Svakog meseca i da to šaljete do 25. a onda mi od 1. do 5. vam šaljamo novac za prethodni mesec. I to ukoliko ste se dogovorili da bude na vaš račun, ali to u dogovoru sa privatnim vrtićem se dešava. Vrtić dolazi i potpisuje ugovor sa gradom. Ukoliko iz bilo kog razloga vrtić privatni ne želi da primi sredstva, ne želi, ima svoje razloge, ono opet je dužno ovoga puta, kao ranije što nam je dostavljalo potvrdu o plaćenom vrtiću da bi dali subvenciju roditelju, sad više to nije uslov. Opet je dovoljno samo da nam potvrdi da dete ide u vrtić, mi ćemo te 33.000 dinara da damo roditelju. Pa on neku plaćuje njemu. Ja ne vidim baš veliku logiku da neko na to pristaje, ali sam razumeo i te ljude, jer su im plasirane dezinformacije. Prve, kako time postaju, kako su rekli, budžetski korisnici grada Beograda i kako ćemo mi onda da im šaljemo budžetsku, znači notorna glupost. Drugo su rekli da 90 dana će da bude rok plaćanja. Apsolutno netačno. Biće plaćanje od 1. do 5. za prethodni mesec. Potpisuju ugovor. Treće su rekli, ma pitanje koliko će da traje, to sad... Znači, to su sada sve stvari koje vi u svemu možete da uzmete i da izmislite neku priču. Počeli su, naravno, pretili su štrajkom. Ja na to nisam reagovao. Ja kad znam da sam ispravan, kad znam da radim stvar u interesu pre svega tih privatnih vrtića, onda roditelja, a na kraju kao konačno korisnika te usluge, to jeste deteta, onda me apsolutno ne zanimaju te njihove medijske manipulacije. Ko želi da štrajkuje, nek štrajkuje. Evo, nema, naravno da nema štrajka, privatni vrtići dolaze, potpisuju, ja ih i sada pozivam. Je li neko odustao?
Pa vidjet ćemo, jer do kraja decembra ima period. Da, ima, znači, prosto novembar je još uvijek po starom. Dobijat će subvencije na osnovu uplata koje su išle. U decembru mesecu, od 1. do 5. januara, će dobiti svi za decembar. Privatni vrtić koji je potpisao ugovor sa gradom će dobiti na svoj račun. Roditelji treba da znaju, i evo sada da apelujem za sve roditelje, da provere sa svojim privatnim vrtićem. Ukoliko nisu došli da potpišu ugovor s gradom, a ne dostave nam spisak da njegovo dete ide u vrtić, e onda ni on neće moći dobiti novac. I to je obaveza vrtića da roditelji znaju. Mi ćemo njima dati dokaz da su svi obavešteni, ali eto, možda ima nekih ljudi koji žele iz nekog čudnog razloga, nema mi baš mnogo logike, ja duboko verujem da to neće biti problem, ali evo da roditelji znaju da odu u svoj vrtić i samo da pitaju, pričamo o vrtiću koji je u sistemu grada, možda u sistemu grada, da. Da ode u svoj vrtić privatni i da pita da li on dobija sredstva na svoj račun ili dolaze na račun vrtića, ali u oba slučaja mora da se dostavi svakog mjeseca spisak dece koji u njega idu. Da. Jako je važno što ste to razjasnili i pretpostavljam, ali vi ćete sada odgovoriti da ima li grad mehanizam da na neki način utiče na privatne vrtiće koji su u sklopu grada, da ne podižu cene. Postoje neke najave. Kažu roditelji da sada, s obzirom da je subvencija na 33, neki vrtići, uslovno rečeno, prete da će od nove godine povećati cene. Ja ću vam reći šta ja mislim da će se desiti, ali pokazat će vreme. Podizanje na 33.000 dinara. Mi smo zaista ušli u, pričamo o najvećem broju privatnih vrtića. Imate jedan deo onih elitnih koji svakako će imati višu cenu i to je, pričamo, par procenata dece koji u njega idu. Najveći broj privatnih vrtića objektivno može da se uklopi u 33.000. Druga stvar, procenat naša statistika kaže da nikad više od 75% dece mesečno ne pohađa vrtić, jer je uvek 25% bolesno, nekad i više. Pa onda uzmite u obzir januar mesec, pa juli, avgust, kad svakako se manje ide pošto se ne ide u školu. A mi plaćamo pune cene za svako dete. Ovo postaje dobar biznis. I ja sam potpuno siguran da sad ulazimo u tržište i da će početi da se otvaraju privatni vrtići, jer vi možete da kalkulišete sa svojim biznis planom na sigurna sredstva godišnje koje vi dobijate na osnovu broja dece koje su upisane. Tako da vrtići privatni koji sad budu uslovljavali podizanje cene, pa roditelj će imati vrlo brzo, ja mislim, opciju da ga ispiše iz ovog, da ga upiše u drugi. Jer će se isplatiti sada da za 33.000 dinara, gde svakako dobijate 100% cifru za broj dece koji je upisan, a nikad vam sva neće ići, jeste, vi treba da obezbedite uslove sve, i gde je zaista za 33.000 dinara možete da se podvučete i da imate i vaš profit i da pružite kvalitetnu uslugu, mislimo da će baš obrnuto sada da bude, i da će trebati par mjeseci da prođe, ali ja verujem da će čak i broj vrtića da se poveća i da će nam i tu pomoći da smanjimo broj dece koji u ovom momentu možda nema gdje su. Da. Kada govorimo o tim nepopularnim merama, svakako jedna od njih koju ste sproveli jeste uklanjanje splavova i to je zaista izazvalo veliku pažnju. Dokle se stiglo sa tim? Sprovedene su i licitacije. Danas je sprovedeno pre par dana druga tura licitacije. Ja sam danas bio baš tamo na potezu između Brankovog mosta i Ušća i obavestio javnost da je ovo potez gde neće biti nijednog splava. To je sada žarište u stvari splava, tamo gde je freestyler potonuo. Tu po našem planu neće biti nijedan splav. Splavovi za ovaj dunavski deo će ići od Ušća na levo tamo ka Zemunu. Izlicitirano je 34 ili 35 lokacija, ostalo je još 17, to će ići za neke 2-3 nedelje, one nisu izlicitirane. Što se tiče Savskog šetališta, juče smo prešli, što bi se reklo, u vodstvo. Od onih 72 koliko treba da se uklone, 28 ostaju, prešli smo u vodstvo da je jedan više uklonjen nego što ih je ostalo. Znači, tako da mislim da je, ne znam, 37, 35 sada u korist uklonjenih. Ja sam dosta uporan čovjek. Neko će to nazvati tvrdoglav ili kao mazga, ovako onako, kad verujem da je nešto dobro, od toga ne odustajem. To koliko smo problema imali što se tiče splava. Kakvih je tu opstrukcija bilo, čak najviše unutar aparata, ovog gradskog, državnog, potpomognuto od raznoraznih ljudi iz raznoraznih struktura, bili su ubeđeni da će odustati. Medijske kampanje koje su vođene i dalje se vode. Ali znate, ja duboko verujem da ono što nam je Bog dao, to je da ležimo na dve prelepih reka, da imamo obale kakve imamo, da je zaista šteta i greota da one izgledaju kako izgledaju. Ne zato što se ja gnušam splava, mislim da splavovi jesu
nešto po čemu je Beograd prepoznatljiv. I oni treba da ostanu. Ali oni treba da ostanu prostor koji će bude uređen, fin, pristojan, tamo i gde je diskoteka, da se zna kad radi, kako radi, da se zna koja je izolacija u njoj, da se ne ugrožava stanovništvo koje tu živi, da znamo tačno gde su noćni klubovi. Po našem planu će biti noćni klubovi u ovom delu, tamo Zemunskom, to jest ne Zemunskom, nego između Novog Beograda i Zemuna, preko puta Ratnog ostrva, tu će biti noćni klubi. Na Savskom šetalištu će biti restorani i kafići koji neće raditi posle 12. Svi splavovi će imati propisno rastojanje od jednog drugog da vidite reku, pa će imati prečišćivača otpadnih voda, pa će imati neki svoj standard. I doći ćemo za nekih blizu 200, na koliko? 51 plus vamo 28, eto koliko je to splavova. 80 i koliko? 7 splava, to je 70 u stvari, 79 splava, 51 plus 28, što mislimo da je neki optimum u Beogradu. E sada, za ove ostale smo takođe obezbedili u Jakovu našu lokaciju, poboli smo šipove, da mogu tamo da ih odvezu i da mogu tamo da sačekaju dok ne nađu neko rešenje gde će odvesti svoj splav. 20, neki čak i više godina su koristili javno dobro obale reka. Plaćali su vodu i struju. Kaže, pa mi plaćamo vodu i struju. Pa plaća svako vodu i struju, pa nije uzeo na Tašmajdanskom parku i stavio kuću da živi u centru grada. Znači, prosto srećan sam što ćemo tu priču isterati. Ona se sad već se vidi kraj. Mnogi su shvatili da su bili... Jel merite uopšte vreme do 17. i pre? Razmišljate uopšte o tome? Pa, mislim, slago bih vas kad bih rekao da ne razmišljam. Prvo zato što znam da od 17. može sve da se zaustavi što se mene tiče. I trudim se da uradim što više. Jer mislim da što više budem uradio, negde ću zadati zadatak nekome da mora to da nastavi da radi posle. Da se započne. Ajde sad, vi sad zamislite nekog gradonačelnika posle mene dođe i da vrati vrtiće da se plaćaju. Zamislite sada da ne kupi udžbenike svoje deci ili u najmanju ruku da ne da pare, jer sledeće godine razmišljamo da damo pare u toj vrednosti. To ste i najavili, da. Pa znate, to smo od Francuza sam to vidio, moram da priznam, nisam to sam smislio. Pa dobro, to nije sramota. Jeste logično, da, zato što se i razmenjuju knjige. Razmenjuju se knjige, imate polovne. Drugo, ove godine smo upumpali potpuno novu količinu udžbenika novih za sve kategorije. Mi lepo damo pare, vi imate troje dece po 150 eura po detetu, 450 eura, opa, u avgustu, mesecu, pa nešto za udžbenike, nešto za trenerku. Znamo koliko košta pripremiti dete za školu. Znači, šta hoću, ajde da vidim ko će sad to da vrati. Ajde da vidim ko će sad da vrati, ko će da vrati Bus Plus u javni prevoz i da bude karta duplo skuplja nego što je bila. Znači, volio bi... Ajde vidim ko će sad da vrati onu divljaštinu na reke. Evo, otiđite sad Savom, prošetajte. Hladno je, pa sad ljudi ne idu. To su sad ozbiljne rupe koje se vide. Ja ću otići sledeće nedelje da obiđem to. Da obiđem taj prostor. Da vidite, prvi put vidimo reku. Ja sam odrastao tamo kao dete. U bloku 70 su mi živjeli baba i deda. Mi smo bili po ceo dan na reci. Današnja deca ne mogu vidjeti reku splavo. Znači, pokušavam da do 17. moram da priznam, uradim što više. Prvo, da bi mi bilo lakše sutra ukoliko ja budem tu bio, a ako ne budem bio, da eto, postavimo neke standarde i neku lestvicu, podignemo i ovom nekom drugom posle mene koji dođe, pošto kao kaže, ja ne mogu ja sutra da budem, ne znam, Kragujevčanin ili Novosađan. Ja sam rođen ovde, ovo je moj grad, ja ću volim Beograd, kogod da ga sutra bude vodio. I navijeću da on bude bolji, bez obzira da će taj neko da mi se sviđa. Tako da, mislim da sve stvari koje sam uradio u posljednjih godinu i po dana, negde, zadaju, podižu tu lestvicu svakom sutra koga bude vodio. Imamo još nekoliko minuta, pa moramo da završimo. Kada su infrastrukturni projekti u pitanju, proširenje bulevara, zatim radovi na novoj glavnoj autobuskoj stanici, ako se ne varam, najavili ste da sledeće godine celokupan autobuski saobraćaj bude upravo prebačen, iako neće biti završena. Ako se sećate, mislim da sam kod vas gostovao negde kad sam najavio tu autobusku stanicu, rekao sam raspetljaćemo ovo kako god. I u jednom momentu smo se toliko posveđali da je delovalo da će sve da pukne, ali valjda morate da uđete do kraja u konflikt da bi se on raspetljio. I posle 5 godina smo došli u situaciju da ako Bog da, od januara ćemo da prebacimo sav saobraćaj. Ona će još da se radi jer ta autobuska stanica će biti velelepna, ali konačno posle 5 godina dobijemo glavnu autobusku stanicu. Što se tiče ulica, mislim da smo tu postavili novi standard. Prvo smo uradili preko 500 ulica za samo godinu i 3 meseca na teritoriji čitavog grada, pričam prigradskim opštinama, u centru grada nekih 300. Prvi put smo uveli radove vikendima i noću. Nismo probili ni jedan rok i postavili smo jasan standard kako se ulica radi i otvorili jednu potpuno novu oblast, a to jeste proširenje bulevara i ulica. Višnjička ulica je možda najbolji primjer. Na Novom Beogradu širimo bulevare. Zašto? Zato što tamo ima prostora pre svega.
Zato što broj automobila koji mi danas imamo... Da se rastereti saobraćaj. Mora da se rastereti. Evo, verujte, i svi ti pametnjakovići koji kažu da su to glupe mere, nek odu dole u Višnjičku banju, ispod Karaburme, Karbonu, nek vide kako ljudi danas prolaze Višnjičkom ulicom i kako prolaze od Bogoslovije gde smo stavili po dve trake, a kako je bilo do pre samo godinu dana. Tako da i to su te što se tiče infrastrukturnih stvari, mislim da smo i tu podigli jednu lestvicu. Ako ništa drugo, ako onaj ko dođe posle mene, ako ja ne dobijem poverenje Beograđana, ja ću učiniti sve da ga dobijem, zato što mislim da još puno stvari mogu da uradim, ali Bože moj, neće im pasti kruna s glave ako ne dobijem. Barem će imati visoke standarde koje će morati da ispoštuje, jer neće tek tako neko da prihvati da preko noći ostane bez svih ovih stvari o kojima smo govorili. Da. Juče je bio na vašem mestu gost popodneva, gradski sekretar za omladinu i sport Nikola Penić. Moram da vam kažem da vas je pohvalio i da je dobra stvar što je gradonačelnik bivši sportista. Pričali smo o besplatnim bazenima tokom leta i to su građani zaista da pozdravili. Preko 200.000 karata je preuzeto samo u toku letnje sezone. To je, kako vam kažem, potvrda da je akcija zaista bila prava. Za kraj moram da vas pitam, kampanja, kažu, nikad kraća, 17. decembra izbori i vidimo sada na koji način političari pokušavaju da dopru do svakog građanina ove zemlje. Pratite društvene mreže, TikTok, Instagram, vidimo pojedini političari otvaraju TikTok naloge. Jeste li vi za takvu vrstu kampanje? TikTok nalog sam otvorio pre par meseci, ali imam istu formu kao na Instagramu i na Facebooku. Ja sam tu malo tradicionalna tip. Nemam različitu formu za svaku mrežu, iako će vam svi reći da je to glupo, jer svaka mreža iziskuje svoju formu. Ja imam onaj jedan svoj koji napravim i onda to pošaljem sve tri, pa kako ispadne. Ne znam drugačije. Kako ljudi odreaguju. Da. Reaguju. Eto. Da. Pa, kako odreaguju. Ne znam, nisam suviše, moram da priznam, tu vešt. Tako da od kad sam ovladao... Pratite uopšte društvene mreže, ajte kad već spomenu se. Pratite društvene mreže. Pa društvene mreže vam sada je mediji. Jel pratite ove videoklipove? Pa pratim, znači uhvatim sebe recimo na Instagramu ili negde kad krenem da mi izleće, prođe mi pola sata, vrtim ono, izgubim osjećaj za vreme. Ali nije sad to društvena mreža danas kao možda što je ranije bila, pa samo neke fotografije. Vi sada imate informacije koje vam se tu prosto naročito kada zapratite određene profile, onda vam dolaze informacije gde vi se suštinski tu informišete. Tako da društvena mreža je daleko više danas od neke zabave za mlade ljude, ali slagao bi kad bi rekao da sam baš neki i suviše vešt u tom. Eto, činjenica da isto se ponašam na sve tri društvene mreže baš nije za neku pohvalu. Da, ali privlačite pažnju svakako. Hvala vam što ste izdvojili vreme za naše popodne i što smo pričali o svemu ovom. Dosta toga smo spomenuli. Hvala i vama na pozivu.